Školska godina je, nažalost, netipična. Nije baš klasičan septembar na koji smo navikli, ali smo se trudili i tokom epidemije da spremimo škole za 1. septembar i za polazak dece, ali smo se trudili i da sve škole imaju dezinfekciona sredstva i da budu bezbedna po našu decu i po zaposlene, tako da je gradska uprava u saradnji sa direktorima škola radila i na tome. Verujemo da će škole biti bezbedne, s obzirom da su se i grupe đaka podele, dakle odeljenja nisu cela, nego su nažalost polovična, tako da će sve mere biti u skladu sa preporukama kriznog štaba i verujemo da i nadamo se da će sve biti u redu.